Oni koji su uvidjeli da im je život rđav i bedan, zao duh uspeva da zadrži u svoj vlasti najvećim delom prostim, ali svemoćnim nagovaranjem. Posle, posle, sutra, sutra. Zaveden senkom dobronamernosti tog saveta, jadni grešnik misli, pa stvarno ostavit ću to za sutra. Sada ću lepo učiniti još ovo i ono, a posle ću se pokajati, potpuno predati u ruke blagodati Božije i poći putem duhovnog života. To je đavolska zamka kojom on hvata mnoge i mnoge te drži rukama sav svet. Uzrok što se u tu mrežu tako lako hvatamo leži u našem nemaru i slepilu, jer se ničim drugim do nemarom i slepilom ne može objasniti da u tako važnom delu od koga zavisi sve naše spasenje i sva slava Božja oklevamo i ne prihvatamo se najprostijeg, najlakšeg i najsigurnijeg oruđa, to jest da svom odlučnošću i svom snagom kažemo sebi odmah: ovaj čas će otpočeti duhovni život, a ne posle. Sada ću se pokajati, a ne sutra. Sada i odmah je u mojim rukama, a sutra i posle su u rukama Božijim. No ako i bude Bog ugodno da mi daruje sutra i posle, mogu li biti siguran da će i sutra naići na mene ta dobra i spasonosna misao da ispravim svoj život? Kako bi bilo besmisleno da bolesnik kome se nudi lek kaže: pričekaj da bolujem još malo, a onaj koji odlaže delo spasenja liči na takvog bolesnika. Ako želiš dakle da se osiguraš protiv te zamke zlog duha i da pobediš, uzimaj odmah sigurno oružje. Poslušaj odmah dobru misao i Božji poziv da se pokaješ i ne dozvoli ni najmanje odlaganje, niti govori sebi: čvrsto sam odlučila da se pokajem nešto kasnije i neću odstupiti od te odluke. Ne, ne čini tako. Te su odluke uvek bile lažne i mnogi su uzdajući se u njih ostajali iz raznih uzroka nepokajanim celog života. Prvi od tih uzroka taj što se naše odluke ne zasnivaju na neverovanju sebi i na čvrstoj nadi u Boga. One su proizvod gordog mišljenja o sebi, a posljedica toga je uvek udaljavanje od nas Božje blagodati i blagodatne pomoći i s tim ujedno i neizbežni pad. Otuda onaj koji govori sutra ću neizostavno ostaviti put greha, ne ide u susret uzdizanju, nego gorem padanju, i dalje se sve niže pad za padom. Po promislu svome Bog ponekada ovo dopušta da bi priveo samouverenog do svijesti o sobstvenoj nemoći i da bi ga podstakao da zatraži pomoć i odbaci svaku nadu u sebe. Hoćeš li da znaš, kćeri, kada će tvoje odluke biti čvrste i sigurne? Onda kada se ne budeš nimalo uzdala u sebe i kada tvoje odluke budu zasnovane na smernosti i čvrstoj nadi u Boga. Drugi je uzrok taj što se pri takvim našim odlukama prvenstveno ima u vidu lepota i svetlost vrline. Lepota vrline privlači čovjeku pažnju i volju, makoliko ova bila slaba, ali se pri tome trnoviti put vrline ispušta iz vida. Uzvišenost vrline danas silno privlači dušu, ali kad sutra dođe obična dela i brige, težnja dobro neće biti tako jaka, premda namera neće biti sasvim zaboravljena, ali sa slabljenjem težnje dobro slabi i volja. Onda istupa pred oči trnoviti put vrline. Onaj koji se danas odlučio da sutra stupi na taj put, sutra već neće imati nikakve potpore za to. Težnja će malaksati, volja slabiti, pred očima će biti samo teškoće. I takav čovjek se rešava: pričekat ću dok malo priberem snagu. I tako počne prolaziti dan za danom i neće biti čudo ako tako prođe i čitav život. A da je pristupio delu juče, kada je ponikla oduševljena želja za ispravljanjem, da je udovoljio toj želji i učinio što saglasno s njom, danas ne bi ni želja ni volja bile toliko slabe. Bez teškoća ne bi prošao, ali bi bar imao potporu i savladao bi ih iako s naporom. Ako bi u tom savlađivanju izdržao čitav dan, drugoga dana bi se teškoće učinile manjim, a trećeg još manjim. Dalje i dalje on bi sigurnim korakom uputio putem dobra. Treći uzrok taj što se želja da se ostavi grešni život, ako se odmah ne zadovolji, kasnije nerado vraća, ne čini više takav utisak na volju kao prvi put. Volja se više ne odlučuje tako brzo da promeni život, iako se odluči, odluka je slaba i bez snage.
Ako je prvu snažnu odluku čovjek mogao ostaviti do sutra i kasnije sasvim napustiti, tim će lakše sa trećom. I tako će ići dalje, ukoliko češće bude odlagao ispunjavanje dobrih odluka, utoliko će njihovo dejstvo biti slabije. Zatim će doći dotle da će te odluke postati sasvim bez snage, dolazit će i odlazit će i neće ostavljati traga. Najzad će sasvim nestati, čovjek će se predati padanju, srce će ogrubeti i steći će odvratnost prema dobrim odlukama. Odlaganje je dakle siguran put konačnoj propasti. Odlaganje ne nosi čovjeku štete ne samo u tom slučaju, nego i kad se ukaže prilika da učini što dobro i on to odloži do sutra ili na neograničeno vrijeme. Ko propušta slučaj da učini dobro, taj se ne samo lišava ploda od dobro koje bi učinio, nego i Boga žalosti. Bog mu šalje nekoga koji ima potrebu za nečim i on mu kaže dođi drugi put. Kad tako kažeš čovjeku, kažeš to isto i Bogu koji je čovjeka poslao. Bog će naći potrebitom drugog dobrotvora, ali onaj koji je odbio da izađe u susret bit će osuđen.